I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Sad smo u Tesku i ne može zamisliti gdje sam. Mislim, može zamisliti. U odeljku za automobile. I kupio sam ljudi brisače. Pošto napolju pada kiša, nerviraju me moji brisači, jer tresu, drndaju. Zbog toga smo uzeli druge. I idemo da imamo još pod neku sitnicu da uzmemo. Evo je bebac se budi. Kod mene inače. Ajmo. Marija je tamo negdje dalje, ne znam gdje je, pobegla je negdje. Ne znam šta da uzem još. Ništa mi ne treba, lajte. Pišite šta da kupimo još za auto, kad smo već ovdje. Ljudi, kupio sam brisači. Ženo, molim te, možeš li svadiš brisač jedan da pokažeš ljudima što sam kupio i što sam... Brisač sam kupio, dva brisača sam kupio, izvinite. Dva brisača sam kupio za auto i kupio sam za... retrovizor, ono kao da voda beži s njega, nalepnica neka. I onda smo zaglavili ni manje ni više nego u KFC-u, ljudi, kupili smo meni 40 evra. Znači, ko da ovo da poje, ja ne znam. Ali nema šta nismo naručili da probamo. I neke loptice, i neke štanglice, i krugove, i jebemli ga. Sad ću ja to snimiti, samo da čekam da mi donesu. Šta mi bre ovo plavo bre ovdje? Ocijaj, molim ti. Znači, u KFC-u smo. Idemo da čekamo narudžbinu. Onda na ekranu će izađe. Ovdje tu. Tu na ekranu će izađe naša narudžbina. Morao sam izvadim iz ranca da vam pokažem šta sam uzeo. Znači, ovo sam uzeo. Za retrovizor, ovo sranje, nalepi se i ono beži kiša od njega, beži voda. U nedogled. Sad čekamo narudžbina. Ljudi, stigla je narudžbina i moramo da pozdravimo brata sa Brosu, koji je pre jedno 5-6 live-ova rekao da vodim ženu na ručak. Tako da, brate sa Brosa, mi smo ovo zbog tebe naručili, ali ako se bratu sa Brosi ne dopada ovo što smo mi danas naručili, onda ćemo mi da odemo u neki drugi restoran, da naručimo i da ga ponovo pozdravimo. Da mu kažemo hvala bato. No, mi smo naručili dve koce, naručili smo, šta je ovo kaži mi? Popcorn chicken, ne znamo kako je. Ovo su kokice pileće. Pileće kokoške. Pileće, kokice. Da, piše popcorn chicken. A kokoške, kokoške. Samo što su ovo male kokoške. To ćemo da probamo. Uzeli smo neki burrito kao da probamo. Burrito, to je ovo. Da, to je kao, šta je rekao na tortilja. Tortilja, da. A ovo je urolana tortilja neka, sa nekim slaninom i svašta nešto. Normalno dobili smo ove, kako zovu? Pomfrit. Ovo je kao na tjerka, sos za pomfira. Da. I uzeli smo dva burgera. I na računu imate foru da ako popunite anketu, skenirate QR kod, popunite anketu, možete da dobijete za 1 euro 5 krilaca. Ljutih krilaca, tako da je to super. Znate, još jednom, hvala puno, a mi idemo da navalimo. Kažem, ako ti se ne dopada ovo što smo naručili, idemo u sljedeći restoran. Hvala ti još jednom, ajde idemo dalje. Znači, to je taj burrito u tortilji, seckanje, i unutra vidim da ima chicken, barbecue, kukuruz i neki sosovi. Jedva čekam da probam. Znači imam. Sviđa mi se sos. Hrskavo je. To je super. Ne znam šta je hrskavo. Ali je lepo. Hrskavo je tortilja. Možda probaš. Koja je ocena? Daj se rije. A ocena? Ocena? Osmica. Osmica? Osmica. Super, sad ću ja da probam. Evo ga. Ali probao sam kraj, možda i 10. Pogledaj kako ću ga napraviti sad nikad. Čega probam sam očinu? Ajde. Možda će bude 10. Madame. 10. Probao sam kraj, na kraju nema ništa. Ljudi, fenomenalno. Tako da imate preporuku iz KFC-a. Znači ovaj kurito, džokito, možda uzeti džokito, pa kurito, pa džokito kao. Ovo je klasika, ovo stalno ima. Opa. Ovo me interesuje na tom. Nisam umrco negdje. Ne.
ovo me iskreno zanima, kako izgleda. Ja, brate, grabim ovo. Molim? Ja grabim moje kokice. Znači unutra Od pileta. salata, paradajz, mora otvorim, sir, Opa, joj, Sir. sir. idemo da probamo. Ajde. S koje strane ga probamo? Ajde s ove gornje strane. Mada samo ima meso, u sredinu ću ga zagrizati. Tu ima najbolje. Dobro je, jedino što je malo hladnije, možda zbog salata i to, ali je stvarno full. Morao sam da zagrizam u sredinu, jebi ga. Da vidim kako gleda. Još jednom. Salata ekstra. Ovo sad ćeš shvatiti. I meso, nema šta. Lepo je, isto možda uzeti. Ovo je full. Ali ko je Mogu da vam bisat? kažem da su krilca po meni Keva. jedna od žešćih. Jesu dobra, dve devetkice, ali krilca su uvijek bisat. Njami. Ovo će bro. Ajde. Joj. Što? Sviđa mi se sir, onaj smrdljivi. Kad ti kažem, znate onaj smokije sa sirom? Onaj smradi smokije. Pa mislim ko da jem smokije. Kad ti kažem, pogotovo ovo. Lepo je. Evo je Ovo uzvijelim nismo ja. probali, a to je klasika, ljudi, burger. To ne moram i da vam pokazujem. Dva burgera. Pa da, klasika, burger ko burger. Krastavčići, sir, meso, burger ko burger. To je za večeru. Biće za večer, bukvalno. Ajde da navalimo ti i ja da ovo otresemo čas posle. Ajde. Ljudi, hoću samo da vam pokažem kako do sad ovi brisači krčali, znači, hoću to da vam pokažem. Slušaj se ovo. E, sad će da ih zamenimo, pa ćemo da vidimo kako sad rade. E, ljudi, napokon smo zamenili, sad ćemo kako to radi. Ne čuju se. Ljudi, neće da verujete, izgubio sam pola sata da zamenim jebene brisače. Uzeo sam Bosch. Mogu da kažem da je dobra marka. Jedina loša stvar je što je ovo sranje tu, to, gde se kači, to, znači, ceo taj lim, pazi, ceo taj lim, širi nego kod mene. Znači, prošli put sam uzeo original za auto, sad sam uzeo zato što imaju kao te metlice i na kraju to nije pasovalo jer ovo je mnogo široko. To je mnogo široko, ovo je možda nekih, ne znam, 12 mm, a meni treba 9 mm širina ovog prostora ovde, ako me razumete. Znači to odavde do ovde. To sranje je deblje i ne može da upadne tamo. I onda šta je Bata radio? Bata je uvatio, pokido sve ovo, povadio mu ove sve metlice i evo su stare metlice, ljudi. Stare metlice evo su, a nove sa ovih brisača, sa ovih đoka, sa odavde, sam stavio na moje brisače. Da sam znao, uzo bi samo gume ove. Ovako sad ove metlice mogu da bacim, jer mi ne odgovaraju uopšte. A Bosch. Ali ja se sjebim. Ja, umjesto da naručim original kao što sam prošli put naručio, ne, Bata hoće da uzne Bosch. Jebo me Bosch. Glavno, namestio sam je. Radi. Slušaj. Ne čuje se, a radi. Ovo sam sad vidio, ja da sam vidio to malo pre, ja ne bi uzeo. Pazi, ima Chevrolet, Fiat, Ford, Honda, Hyundai, Kia, Mercedes, Mazda, Nissan, Peugeot, Suzuki, Toyota i razna sranja druga, ali nigde BMW-a nema. Zato to i ne pasuje, majke mu ga nabijem. Ali mi smo ga ugodili da to pasuje. I majstore, kako rade brisači, molim vas, pokažite. Ej, ne vera, vidi. Wow. Ne čuje se, a radi. Jebe mi i mamu, a vidi, metlice. Molim vas, kupite novu stvar i onda kidate da bi došli do onoga što vam treba. Rekao sam malo pre, sebi nisam rekao sam za video, ovo je šire ovdje. Da. Ovo je šire i zbog toga ne može da upadne u naš tamo brisač. Jer prošli put sam kupio original, a sad sam kupio Bosch. Bosch nije original, to da znam. Za BMW nije. Za BMW nije, malo pre sam pokazao na deklaraciji. Nema BMW nigde, sva auta ostala ima, samo BMW nema. Tako da ako pogrešite, da ne pogrešite, znači. Da, ne pogrešite, da. Da ne pogrešite. Učite na našim greškama. Na našim greškama. Pogledaj ko priča, jebe mi ti život. Ovo nije radilo kad je bilo novo. Jel vidiš, ne čuje se.
kako mi jedemo mnogo i ono će bre da jede bre. Jel da? Napunio sam. Koliko? Ma nisam bre puno uzeo, zajebam se. Taman koliko mu treba. Naravno, malo, čisto koliko smo i mi, tako i on isto. Pa da. Jel da? Idemo. Idemo.